Ja sam Milica Plašić, učenica osnovne škole Vuk Karadžić iz Zrenjanina iz 7.2 odeljenja. Pored mene je Vuk Blažević iz 6.1 odeljenja i danas ćemo razgovarati o mentalnoj aritmetici. Mentalna aritmetika je sposobnost brzog i tačnog računanja bez korišćenja papira, olovke ili nekog drugog pomagala i ovaj program prilagođen je za decu uzrasta od 4 do 14 godina i podstiče pravilan razvoj ličnih veština, bolju koncentraciju, bolji fokus, fotografsko pamćenje itd. Jednu privatnu školu ovde u Zrenjaninu, Brain na Brain, pohađa vaš Vuk i on će nam ispričati kako mu u redovnoj školi pomaže što pohađa ovu privatnu školu. Pa pomaže mi puno, pošto sam vraćao svoj mozak, odnosno levu i desnu hemisferu i sada mogu da radim brže zadatke nego od mojih vršnjaka. A kako si ti ili tvoji roditelji došli na ideju da se upišeš u privatnu školu? Pa ja sam došla na ideju pošto jako volim da računam i volim matematiku. I koliko dugo pohađaš u školu? Pa otprilike 2,5 godine. A da li je bilo teško na početku i sada da li je teško? Pa na početku jeste bilo malo teško pošto sam se tek upoznavao sa tehnikama računanja, a sada trenutno je onako teško jer već znam sve tehnike. U knjizi obaveštenja, ali na sajtu škole smo pročitali da si ti vice šampion u mentalnoj aritmetici. Šta to znači i kako izgledalo takmičenje? Pa to jeste tačno da sam bio vice šampion i takmičenje izgledalo, bilo je to online, a da nije bilo online, podržavalo bi se u Dubaju. Da ja sam imao malih tehničkih problema, i to je to. I za kraj, da li bi ostalima koji vole matematiku i koji se snalaze, da bi preporučio da probaju da pohađaju ovakvu školu i da ostvare neke velike rezultate? Pa preporučio bi i onima koji baš i ne vole matematiku, pošto nije sve to matematika, nego tu ima i puno zabave, da kažem. Nije samo računanje u pitanju. Naprimer, Brain Gym, vežbanje mozga, bukvalni prevod. Pa mogu da vam pokažem sad jednu vežbu, na primjer sa prstima, stepenice, to se zove stepenice, sad se ide ka gore i ka dole. Pa to možete da probate. Hvala.